I kada je već u stilu i kada smo čuli grupu Suncokret sa pesmicom Pada prvi sneg, možda smo i prizvali sneg u Beograd, ko zna. Uz Prosinac Andreja Baše. Samo da vam saopštimo da na Zvezdari u ovom trenutku upravo pada prvi sneg. A Biljana Kovačić iz Golubinaca, koja je poželjela da čuje Andreja Bašu i Prosinac, poslala nam je i jednu legendu. Prema jednoj legendi, kaže ona, postoji ptica koja peva samo jednom u svom životu, lepše nego bilo koji drugi stvor na ovoj zemlji. Od trenutka kad napusti gnezdo, ta ptica traži trnovito drvo i nema mira dok ga ne pronađe. Uvuče se među njegove divlje isprepletane grane i pevajući nabode svoje telo na najduži, najoštriji trn. Dok umire, njen bol prerasta u pesmu daleko lepšu od pesme Slavuje i Ševe. Cena te predivne pesme je život, ali čitav svet zastaje da sluša. Jer ono najbolje što postoji može se dobiti samo po cenu velike boli. Ili bar tako kaže legenda.